i razvoz poreza na imovinu je promet, svako ko hoće da trguje nekretninama, onda transferski prihod je 7% i transfer od Republike za državu se odnosi na vlastna sredstva po projektima koji su odnosi se na rekonstrukciju škole u selu Temska, veći procenat od donacije. Po kvartalnom izveštaju 5% nije zakonska obaveza, da te je mogućnost da